predstava je jako zanimljiva ove godine. Čini mi se da je dramski tekst bio taj koji je omogućio da predstava bude toliko zanimljiva. To je tekst Toda Nikoletića, Uspavana. Mi smo ga malo adaptirali i izmenili. Tekst je savremen, atraktivan, golicav mogu reći, zato što sadrži dosta tih nekih jezičkih igara, takođe sadrži neke žargonizme, što možda nije toliko uobičajeno da se nađu takve reči u književnosti za decu, ali je to tako lepo uklopljeno da ništa prosto ne iskače iz nekih okvira onoga što jeste estetika dramskog teksta. Što se tiče rade sa studentima, ove godine najviše u predstavi učestvuju studenti prve godine. Imamo podmladak dramskog kluba, da tako kažem. 6 studentkinja sa prve godine i 1 student sa druge godine učestvuje u predstavi. Kako su se snašli u ulogama? Prosto oni su u neposrednom kontaktu sa decom svakodnevno, zbog, da kažemo, opisa ovog obrazovnog profila na visokoj školi. Ali negde sada treba stati pred njih i održati njihovu pažnju, pa dobrih 15, ako ne i više minuta. Biće malo više, ova predstava traje 45 minuta, tako da treba sigurno dosta truda održati njima pažnju. Takođe, održava se, kao što vidite, na letnjoj sceni, pa je to možda malo nezahvalno, da kažem, zato što se mešaju zvukovi, dosta dece dođe, moraće da budu glasniji, moraće dosta da rade na tom nekom pokretu, da bi animirali dečju pažnju, da bi zadržali njihovu koncentraciju. Čini mi se da su se snašli i tekako dobro. Oni su učestvovali, ova ekipa, da kažem, učestvovala je u novogodišnjoj predstavi, ovo je njihova druga predstava i samo što je ono bilo pozorište Luteka, sada je pozorište Živog glumca, pa je opet na neki način novo iskustvo za njih, ali nije da su u potpunosti bez neke podloge ili već nekog iskustva.